Pa Twitteri bre, gledaj sad kad nas svakom kavezi. Imamo Twitter, ali se zove. A šta si to promenio sad? Čekaj, stani, stani. Evo ovo dole garažu ide, ovo dole. Twitteri, majko. Ne ga psujem. Možda i mić. Možda i mić? Možda i mić. E, mamić, ja ne igram. Nema, čim su oni u sezoni, odmah ovaj, odmah secka, pije. Pa je po nekim programima, ko znaš.